Naša i prošli i parama i sad. Ja tebi kažem. Ja ti kažem. Zašto? Nećeš 2 put mene jebavati. Ja jednom pazarim nešto, kuću i zemlju sam pazarivo. Kuć sam kupuo, a ne 2 put. Zmaju oni Neš me jebavati 2 put, Bojana. Izolaciju. Izolaciju. Znaju. Sjedi, moram čuo sve obaveštenje. Jel ti misliš da sam ja dobar čovjek, da sam budala? Zašto Zmaju? Pa zato što se nikada 2 put ne pravi to. Nikad u životu ja sam kuću i zemlju pazarivo. Nisam pazario, jednom pazario rukama kola. Nema 2 put pazarivati. Kud to radi? Nemoj se brukati, Bojana, pred narodom. I otvoreno kažem da ne osjeti. I prošle godine, pred veliko finale, naviješ da gasoša ti i ove godine. Rekao sam Marko Isolaciji, sam sekao. Isto pričam. Bojana. Sjedi Zmaju. A nećete se vi ni na mene ni pogrešno shvatiti mene. Bojana. Nikad. Nemojte da vas ja uvredim. Nemojte, molim vas. Ja se vama izvinjavam. Ja vas poštujem od kako sam vas upoznao i svijet je mali, srećemo se. Ti hoću govoriti. A pitanje moje glasi, oprostite, molim vas, javnost gleda, da li ste vi lezbejka? Ne. Evo dotičnog vas je nazvao, pa ja sam glasnije žice polomio pola dana. Da to... Dalje, da li je Marić novinar? Jeste. Pedar, molite Zmaju, mi nismo, ti si večeras izbacivanje. Nema potrebe da ti postavljaš pitanja nama. Mi se ovdje bavimo sad nekim bitnim stvarima.